68 godina postojanja. U ovoj godini oko 60.000 posetilaca. Glumački poklon izveden 143 puta. Duga tradicija, sala uvek puna, stolice se dodaju sa strane kako bi još neko od posetilaca pogledao sjajne mjuzikle pozorišta na Terazijama. Neki od predstava žive već deceniju i više. Mnoge bebe su se rodile, mnogi parovi sastali i rastali, prijateljstva učvrstila. Glumci se borili za svoje mesto i čekali neke još bolje uloge u kojima će briljirati. Ja skoro jednu celu deceniju ovde radim i igram u predstavu. Moja prva predstava je bila Briljantin i posle već 6-7 premijera koliko sam imala, eto, desilo se to da je Aleksandar Đaja, naš direktor, prepoznao da sam ja neko ko ovom pozorištu doprinosi, ko je negde, da kažem, potreban, možda to nije prava reč, ali je neko ko ovo pozorište može da prikaže u najboljem svetlu. A biti zaposlen u ovom pozorištu je jedna nemoguća misija. Dakle, biti zaposlen u pozorištu generalno je nemoguća misija. Tako da sam ja toliko uzbuđena danas, jer sam nakon 3 meseca zaposlenja dobila godišnju nagradu za glavnu ulogu Mister Dolaru. I to je još onako jedan biser na mojoj ogrlici, dodatni onako na nizu, koji mi samo negde govori koliko i potvrđuje koliko kada ste mlad glumac, vredan, radan, predan svome poslu, kolegijalan, profesionalan, to negde kvalitetan, to negde mora da se prepozna kad tad i da se na neki način nagradi. Pevati, igrati, glumiti u isto vreme na sceni jedan je od najkompleksnijih glumačkih zadataka. Na kraju svake godine pozorište na Terazijama zahvaljuje se ne samo glumcima, već svim onim ljudima koje kao publika ne vidimo, jer su iza scene, ali bez njih ništa ne bi bilo moguće. Kompozitori, dirigenti, pevači u horu, šminkeri, vlasuljari, scenografi, kostimografi, inspicijenti, dekorateri, garderoberi. Svi kao jedan, svi kao porodica, svi tu radi zadovoljstva publike, ali i medija. Oni nama daju spektakl. Ja neki od svojih najboljih emisija sam imao sa glumcima pozorišta na Terazijama, da li u pitanju Desko Stanović ili fantastična emisija sa Slobodanom Stefanovićem, koji je laureat ove godine. Ali taj jedan lep osjećaj koji mi imamo kao novinari, kada dođemo u ovu kuću i da nam je sve omogućeno, je tako atipično za Srbiju, gde često mnogo toga nije moguće. Novinari jesu krivi zato što u novinarstvu, nažalost, nije filtracija kao što je u ovom pozorištu. Svako radi i svako se naziva novinarem. Ali čini mi se, koleginice, mi koji radimo na drugačiji način smo se izdvojili u javnosti, to je put kojim se ređe ide, ali sudeći po emisijama, po našim slikama na društvenim mrežama, mislim da i vi, i vaša televizija, i moja televizija, moja emisija idu dobrim putem. Ja nekako uživam što sam sa dobrim i kreativnim ljudima u interakciji kao gostima i polusvet mi ne treba. Pozorište na Terazijama neguje takav žanr koji se dopada gotovo svima i publika neretko odlazi na mjuzikle ne bi li pronašla svoj dnevni izlaz i svakodnevnih briga i izazova pred kojima je. Glumci svoj posao rade i onda kada su malo plaćeni jer ne mogu bez adrenalina takve vrste stvaranja, ali i zbog poštovanja publike. Igraju kada su tužni, bolesni, ranjivi, takođe i u momentima kada je možda važnije biti sa svojom porodicom. Takav je posao, takva su pravila i na taj način oni poštuju publiku. Svako pozorište zapravo je mali grad, pun različitih ljudi, zanimanja, karaktera. Glumci neretko tu provode više vremena nego kod svojih kuća, a pozorišni znalci i verni posetioci smatraju da svako pozorište krije svoju malu tajnu magije, postojanja i delovanja. Dragocenost našeg teatra je to što smo mi zaista povezani i što smo nekako funkcionišemo kao jedan.
I na sceni, ako se dešavaju greške, to su neke minorne greške zbog kojih ne prestajemo da razgovaramo jedni sa drugima ili ne radi sujeta. Jednostavno, nemamo taj, tu varijantu sad ja sam nešto bolje ili si ti nešto gori. Ne, nego svi smo isti i svi radimo isti posao i stremimo najboljem, a to je da predstava bude dobra i da u okviru predstave mi uradimo neke dobre uloge. Tajna definitivno jeste u ljubavi. I mi imamo, da kažem, onako jednu frazu koju koristimo od kad smo počeli da radimo dolara, a to je samo ljubav. Jer ljubav čini, daje sve, daje snagu, daje nadu, daje veru, daje entuzijazam, apsolutno daje sve. Nagrade su važan deo priče, ali da nema te ljubavi, ne bi bilo ni stvaranja, ni publike, ni sredstava kojih nikad nije dovoljno za realizaciju. Poseta pozorištima ovoga grada dokazuje da želje ima, nade ima, puno zainteresovanih takođe, ali je uvek potrebno još više podrške kako bi umetnici bili zadovoljniji, a samim tim i plodotvorniji. Zaslužili su. Pozorište na Terazijama nastavlja svoj put i svakodnevno traži izlaz iz različitih umetničkih i tehničkih lavirinta. A vi kada tražite neki svoj mali dnevni izlaz, ovo pozorište je uvek dobar izbor.